za vas. Izvolite. Ovo je vaš dolazak, mi Pirvačanci čekamo dugo. Ja sam sa vama imao neku prepisku, odgovorili ste mi pre neki dan. Sećate se, da? Sve ovo za ljude. I ovo o čemu ću ja govoriti takođe za ljude. Ovo je za nas na lokalu, za Pirvačance, s obzirom da smo tu, nedaleko odavde, u februaru prošle godine, izgubili dva mlada života. Naša devojčica imala 17 godina, Afganistanac Masker Maliksad i moj 18. O čemu se radi? Ja ne znam da li postoji grad, kolege ne znam da li znaju, da reka prolazi, protiče kroz grad, a da se ispušta voda sa hidroelektrane. 22. februara, sedete, ja ću vam kao Ana Brnabić dati ove slike da pokazujete ako želite, je dogodila se teška nesreća. Hidroelektrana Pirot radi, a da se ne zna režim, da se ne poštuje režim i da se voda ispušta, ona bujica vode ispušta direktno u reku. Ovih dana je temperatura 36-40. Oni je trenutno ne rade, ali kad će raditi mi ne znamo. Dva života su izgubljena. Ono što Pirot ima, Nišava nas je kupala celog života, kao majka. Nišava prolazi kroz centar grada. Mi imamo kej, imamo šetalište lipe koje su građene ko zna kad. Inspektor gospodina Grčića, vašeg i mog prijatelja, je napisao šta ćete vi tu? To je kanal kroz koji se ispušta voda. Ono je prvi deo, to je ograda Minor, a gore kanal Major gde mi šetamo, gde su lipi. Ja sam juče prekjuče uradio dva priloga na mom portalu i oba imaju naslov Čekajući Zoranu. Evo, hvala. Znam se. Prvo... Hoćete samo malo bliže, molim vas, daleko ste od mikrofona. Prvo, dobila sam vaše obraćanje i znam za problem što sam i odgovorila, ali da ne bismo sada, pošto sam i u svom odgovoru vam rekla da zaista smatram da grad Pirot zajedno sa EPS-om mora da sedne, da napravi, da se dogovori i da postoji jasno najavljeno kada dolazi do takve stvari. Pošto ne bih da uopšte gubim vreme na tome, mi smo između ostalog i zakazali sastanak. Ministarstvo će sesti sa njima, napravit ćemo dogovor oko toga. Ne razumem zašto to nije moglo da se reši na drugi način, u prethodnom periodu, ali ostaje dakle da mi sednemo sa EPS-om, da mi sednemo zajedno sa gradom Pirotom, da informišemo javnost i da onda zajednički pratimo je li to tako ili to nije tako. Dakle, najkraće moguće, nemam šta više da elaboriram oko toga, to je to. Evo da vam dam samo. Daj. Pokazat ću, kratko, ima tri slike. To je ispustni kanal. To je za mene. Dobro, ja to znam, poslali ste mi. Imamo to. Da, to je dete da se udavilo. Ovo je drugo, tu se udavio ovaj Afganistanac. Dokle voda, kad pušta vodu, tu ne može se spasi niko ko upadne unutra. Ovo je, gde? Ovo je kompenzacioni bazen koji je EPS dao nama, a pogledajte kako izgleda. Dali ste mi slike, poznaćemo vas. Hvala vam mnogo i hvala za odgovor.